Porodicu Avramović iz Lipetske ulice posetili smo u januaru ove godine kada im je u potpunosti izgorela kuća. Sumnjali su da je kvar bio na elektromreži, a njihove sumnje je potvrdila distribucija. Sada, kako kažu, imaju dva pitanja. Drugo je zašto osiguravajuća kuća neće da im isplati osiguranje na teret distribucije, a prvo je da li su sada posle svega bezbedni. Kuća im je izgorela bez dima. Sijalica je počela da varniči i za samo nekoliko minuta izgorelo je sve što su imali. Dom porodica Avramović dva meseca bio je zgarište. Sreća je što niko nije povređen u požaru koji se dogodio u januaru. Da je moj unuk došao 10 minuta ranije, seo bi da igra igrici, ima 6 godina, tu je bilo 370 volt. Gordana i Stevan od tada su spavali po tuđim kućama. Nedavno su svoj dom renovirali toliko da u njemu opet mogu da stanuju. Dosta smo se i pozajmili i to da bi doveli nešto malo u red. Avramovići su od osiguravajućeg društva dobili zapisnik distribucije u kome piše da ima osnova za nadoknadu štete i da je kvar bio na glavnom vodu. Ipak Avramovići tvrde da i pored ovog dokumenta osiguranje nije htelo da im nadoknadi štetu na teret distribucije, već su zahtevali da se isplata obavi na osnovu osiguranja od požara koje oni lično uplaćuju. Dunav osiguranje je 2 meseca šetalo nas praktično, tako je bilo. Tako da smo pre neki dan mi dobili odgovor od njih da oni ne mogu, odbijaju nas. U Dunav osiguranju kažu da će štetu isplatiti i to na teret distribucije, a da su Avramovićima ponudili da novac isplate po njihovoj polisi kako ne bi čekali da se završi formalna procedura između Dunav osiguranja i distribucije. Smatramo da nema potrebe da naš korisnik dalje čeka i ušli smo u proceduru obračuna i isplate štete. Očekujemo od korisnika dostavu tekućeg računa, za to je kontaktiran putem telefona jer je to najbrži trenutno put da bismo isplatili obračun visine štete. U Dunavu dodaju da bi isti iznos bio isplaćen po obe polise osiguranja, ali da bi Avramovići izgubili popust za sledeću godinu ukoliko bi se šteta naplatila po njihovom osiguranju, što neće biti slučaj. Veći problem od naplate štete ovde je bezbednost. Ja mislim da se ljudi svi ovde plaše, da su svi ljudi u strahu, jer u distribuciji mi smo podneli pismeni zahtev da se reguliše struja. U ovom delu grada nema bandera za struju, već su kuće redno vezane, pa se kablovi prenose sa krova na krov. Kada je došlo do požara, u električnim instalacijama Avramovića bila je struja jačine 380 volti, rečeno je u distribuciji. Pošto su uređaji pravljeni da rade na 220, svaka veća promena napona od 5 do 10% je smrt za uređaj, tako da sve je opasno i za ljude, u određenim slučajima i smrtni slučaj. U distribuciji kažu da građani ovog dela grada nemaju razloga za zabrinutost, jer je kvar otklonjen i priključak za struju sada je ispravan. Ipak, u protekloj godini 6 kvarova bilo je na ovoj mreži. Stanari Lipetske ulice kažu da su se samo od januara još 2 požara dogodila u ovoj ulici. Tvrde zbog loše elektromreže. U distribuciji kažu da nema mogućnosti da se ovde postave bandere. Ipak ima ih u Lipetskoj, a postavili su ih operateri kablovskih televizija. Prošle nedelje u TV Pošti govorili smo o Mileni Ničić, koja je dobila uverenje da nema srpsko državljanstvo, iako je još pre 28 godina upisana u knjigu državljana. Posle naše rubrike Milenin problem je rešen. 2 meseca pokušavala je 28-godišnja Milena Ničić da sazna zašto više nije državljanin Srbije. Na pitanje kada je i zašto izbrisana iz knjige državljana nije dobijala odgovore. U nadležnom sekretarijatu grada Niša nama je rečeno da je došlo do greške i da je matičar pogrešno upisao podatke. Milena Ničić 2 meseca bila je stranac u svojoj zemlji, a od prošle nedelje opet je i zvanično državljanin Srbije.
TV Pošta, adresa za sva vaša pitanja i probleme. Možete nam pisati na naš e-mail tvpošta@rts.rs, na adresu naše televizije RTS-10 sa naznakom TV Pošta, a možete nas potražiti i na zvaničnoj Facebook stranici TV Pošte. Hvala vam na poverenju i vidimo se za 7 dana.